Dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Da li može proleći u decembru? Pa što da ne, moguće. Svakako to smo se uverili i juče. Neće nam ni danas ni sutra biti loše, mada danas nam može zatrebati i kišobran. Naravno, o tome ćemo čuti uskoro od naše goce. I počinjemo još jedan novi dan. Danas je sreda, 13. decembar i otvaramo jutro u Beogradu i u Kragujevcu. Prvo ćemo do Sanje, proverit ćemo kako sviće jutro na ulicama glavnog grada, nešto kasnije do Kragujevca, a onda naravno eto, da čujemo od goce kako će biti vreme u toku dana, da li možemo da uživamo u visokim temperaturama, neočekivanim kao što je bilo i juče. Sanja, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, Dragana, tebi i našim gledalcima i naravno kolegama reporterima. Pa mnogo hladnije jutro nego juče ujutru. Jutro je bilo nekih 11 stepeni, sad je već temperatura pala na 9 stepeni, počinje da duva neki malo jači veter, ali kažu da će biti i kiše u Beogradu, o tome će goce detaljnije. Ja da vam kažem da se mi nalazimo sada trenutno u Njegoševoj ulici i ona će biti danas zbog popravke zatvorena za nekih sat vremena pa sve do 19 časova. Znači od 7 jutros do 19 časova deo Njegoševe ulice od Kralja Milutina pa sve do Svetozara Markovića, ovaj deo iza mene, bit će zatvoren, te će linija broj 24 voziti delimično izmenjenom trasom, ali i ako vozite vaš automobil, izbegavajte nekako ovaj deo, će svakako biti ovde gužve u onom jutarnjem špicu. Ono što je još bitno da kažemo, da su i automobili ovde koji su parkirani sa strane dobili obaveštenja, stoji na automobilima obaveštenje da svoj auto treba da pomere do 7 sati. Međutim, koliko možemo da vidimo, ovde automobili i dalje stoje. Eto, to je nekako prva informacija za ovo prvo javljanje, pa se čujemo nešto kasnije. Dragana. Hvala ti, Sanja. Dobro je da je prva informacija ovako jedno decembarsko jutro, skoro sredina meseca, to da pričamo o vetru, a ne o snegu. Uživamo još uvek u, rekla bih, prolećnim temperaturama. Sa nama ovog jutra koleginica Zorica Kovačević, koja nam se javlja iz Kragujevca, i mi ćemo sada proveriti kako se budi taj grad. Dobro jutro, Zorica. Dobro jutro iz Kragujevca. U Kragujevcu ni snega, ni kiše, a ni vetra. Gotovo prolećno jutro. Ipak nova godina je pred nama, Kragujevac blješti, okićen, novogodišnja rasveta u centralnim gradskim ulicama, Skupština grada, a evo šetalište, trg kod Krsta, zaista je lepo i podsjeća nas na novu godinu koja stiže. Rekli smo, gotovo prolećno vreme, ali Kragujevčani se pripremaju i za tu zimu koja može da donese nevolju. Preduzeću za puteve pripremili 1500 tona agregata, 15.000 tona soli, 9 ekipa pripravno sa 30-ak mašina za raščišćavanje snega. Koga nema i možda će ga biti da bi ovi praznici bili lepši. U preduzeću za puteve kažu baš mu se ne raduju, ali su za njega spremni, a svi ostali priželjkuju praznici bi ipak bili lepši. Dragana. Zorice, hvala ti, čujemo se i vidimo uskoro. A sada ćemo do goce da čujemo da li će nam danas zaista trebati kišobrani i do kad možemo da uživamo u ovim prijatnim temperaturama koje nam je poklonio decembar. Dobro jutro, goce. Dobro jutro, Dragana, tebi, dobro jutro i svim našim gledaocima. I danas će temperatura biti iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine, no bit će danas više oblaka, bit će i slabe kiše, pa je savet da se ipak danas malo toplije obučete nego prethodnih dana i da vam kišobran bude pri ruci. U ovom trenutku u većem delu zemlje je oblačno, u Bačkoj i Sremu pada slaba kiša, na jugu i jugoistoku je potpuno vedro, u okolini Vranja ima magle i mraza, a na planinama duva povremeno jak južni jugoistočni vetar i dostiže brzinu od 65 km na čas. U većini mesta temperatura je oko 6-7 stepeni, u glavnom gradu je trenutno 9 stepeni, malo neobično, ali najhladnije ovog jutra je u Negotinu, gde je temperatura stepen ispod nula. Obično je Negotin u ovim prvim jutarnjim satima najtopliji grad u našoj zemlji. Najtoplije je i najprijatnije ovog jutra u Kuršumliji sa temperaturom od 13 stepeni. Na planinama je toplije nego prethodnih dana, trenutno na Kopaoniku 2 stepena iznad nule. Veći deo starog kontinenta
fronta je pod uticajem ciklona iz oblasti Islanda. U sklopu tog ciklona jedan frontalni sistem premeštaće se danas preko Panonske nizije našeg područja dalje ka istoku i donosiće promenu vremena našim krajevima. Oblaci će prvo zahvatiti severne i zapadne krajeve naše zemlje, do kraja dana će se oblačnost proširiti na sve predele i usloviti ponegde slabu kišu. Na planinama se očekuje slab sneg. Temperatura će biti ponegde iznad prosječnih vrednosti za ovo doba godine. Danas od 6 do 14 stepeni, a već sutra lagani porast temperature. Dakle, temperatura će ponovo biti za uživanje u decembru mesecu. I u glavnom gradu oblačno od sredine dana očekuje se slaba kiša. Maksimalna temperatura oko 9 stepeni. Posle podne temperatura će biti u padu oko 4 stepena. Vazdušni pritisak je trenutno oko proseka. Do kraja dana se bitnije neće menjati. Sutra u našim krajevima malo toplije, zatim u subotu hladnije. U petak se očekuje košava, dakle duvaće povremeno jak južni jugoistočni vetar, a od nedelje u našim krajevima više oblaka i ponegde sneg. Dragana? Stiže polako i pravo zimsko vreme. Hvala ti, Goco. Vidimo se uskoro u programu. Toliko od naših dežurnih reportera za sam početak. Mi ćemo sada napraviti kratak pregled teme kojima ćemo se baviti danas do 9 sati. Pred Vesti u 7 otkrivamo. Da li razumemo šta je to strah, zašto ga osjećamo i koje promene u organizmu prate ovu primarnu emociju? Zašto Savez pčelarskih organizacija najsrdačnije zahvaljuje ministru poljoprivrede? Da li je on zaista prvi ministar koji je poslao inspekciju posle prijave da se isporučuje neispravan med? Upoznat ćete mladog pisca, Bojana Marjanovića. On je NIN-ov stipendista i nedavno je objavio svoj prvi roman pod nazivom Sutra ćemo. Posle jutarnjeg dnevnika u studiju će biti naše kolege iz dopisništva koje, osim što ih gledate u direktnim uključenjima, svakodnevno prate život Srbije. A na samom kraju emisije ugostit ćemo orkestar harmonike Aleksa Šantić iz Ugljevika u Republici Srpskoj. Sada slušamo muziku. Na početku jutarnjeg programa da se još malo zajedno razbudimo. Jelena Tomašević nam peva Radio svira za nas. Onda zajedno prelistamo danas.